Je li neko tvoj bio tamo? Brat mi je bio tamo. Dao mi je to prije 5 dana dok smo bili na položaju. 4900. A što nije 5000? Svejedno je velika lova. Što je njih neko poslao tamo? Ono su nasliči izgled Nala Španović. Ne znam koji je kurac, ali malo biti samo. Ne znam šta u toj buku jebenima vrije 45.000 dolara. Zanima me onaj koga je tamo poslao. To nam je šef. On ti je vodio onaj sastanak na koji je Zoran išao. Znaš ti šta je Božji gnjev? Ti nakon ovog prestaješ. Osveta.